Beograda sutra proslavlja 86. godina rada. Na proslavi će biti uručene godišnje nagrade. Prvi put priznanje će dobiti i najbolji čitaoci. Gošća našeg programa je Jasmina Ninkov, ona je direktorka biblioteke grada Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Sve čestitke unapred, evo da budemo prvi da vam čestitamo. I velika je stvar što ćete uručiti ne samo godišnje nagrade, nego priznanje i najboljim čitaocima. Da, to ima ljudi. Kako da ne, da. Među naših 147.000 članova, koliko ćemo imati ove godine. Mi smo odabrali, naravno, na osnovu čitanosti i na osnovu broja knjiga koje su pročitali. Od ove godine ćemo dodeljivati nagradu najbolji čitalac za dete, znači za našeg člana do 14 godina i za odraslu osobu. Tako da nagrada će biti, ove godine ćemo dodeliti sabrana dela Ive Andrić, jedno vrlo reprezentativno i dobro izdanje, zato što je i godišnjica Ive Andrić ove godine i bit će obeležavanja njegovog rada i Nobelove nagrade za književnost koje je dobio i naravno dobit će počasnu člansku kartu. Tako da se radujem jer mislim da je zadatak biblioteke da promoviše ljude koji dosta čitaju, koji to prate i evo, lepo da biti ta sabrana dela, da, ali će njima najveća nagrada biti nekakva počasna kartica. Da, jeste, počasna članska karta i uopšte jedno priznanje za ljude koji se bave čitanjem i koji vole da čitaju, u stvari podstrek, pogotovo ja bih rekla za decu, da mnogo više čitaju i mislim, u stvari najviše time i bavimo, da podstaknemo decu da čitaju kroz različite projekte, kroz naš website Čitam pa šta, tražimo da čitaju, tražimo da pišu, da slikaju, nagrađujemo ih najčešće tabletima. Kako da ne, vrlo je, su deca zainteresovana, mi imamo već 50 godina, Beograd radi čitalačku značku, u tome učestvuju sve opštine, prave se velika takmičenja, tako da taj čitalački pokret ne jenjava bez obzira na medije koji, rekla bih, povremeno senzacionalistički najavljaju kraj čitanja, kraj knjige, kraj svega, kraj sveta, valjda, ali ne, nije uopšte tako. Ako je nešto dobro, znači u meri u kojoj je biblioteka dobra, ljudi će zaista koristiti to što ona ima. A godišnje nagrade, ko će dobiti? To su godišnje nagrade, to ćemo sutra saopštiti, ali treba da kažem zašto nagrade. Nagrade Marija Ilića Gapova dodeljuje se najboljem bibliotekaru u protekloj godini u Beogradu. Ona nosi ime prve upravnice biblioteke grada Beograda, koja je osnovana 11. januara 1931. Marija Ilića Gapova je bila žena koja je govorila 6 jezika, bila je izuzetno savremena, napisala je veliki broj knjiga i ako danas pogledate šta je ona radila kao upravnik ili direktorka ili kako god hoćete i iskustva koje je prenosila iz sveta, to može da bude uzor i u današnje vreme. Znači ona je aktualna 86 godina nakon što je bila direktorka i bila stručnjak, kako da kažemo, ono što bi danas rekli ekspert u svom poslu i mi dodeljujemo, znači sa njenim imenom nagradu najboljem bibliotekaru, a zatim dodeljujemo po prvom knjižaru beogradskom i izdavaču Gligoriju Bozavržiću nagrađujemo najboljeg izdavača i nagradit ćemo najboljeg knjižara. Tako da su to sa nekom idejom našom da su ustanove u temeljima prosvećene države, mi kao biblioteka proslavljamo druge, jer je to naš zadatak da nagradimo ono što smatramo vrednim. Jasno, da. Kakvi su nam izdavači danas? Kakve su knjige danas? Reklo bi se hiperprodukcija s jedne strane, sa druge strane takođe ljudi koji poštuju knjigu kažu da možete da nađete danas u Srbiji sve što je aktualno u svetu, može da se nađe i kod nas, ali knjiga nekako kao da je postala danas za jednokratnu upotrebu u fizičkom smislu. To je upravo ono, potpuno ste u pravu. Jeste primetili da počne da otpadaju stranice? Tu ste potpuno u pravu, to je za naše bibliotekare veliki problem. Znači ono što mi zameramo izdavačima, mi ne treba se bavimo sadržajem, bavimo se u onom jednom, kako kažem, kvalitativnom smislu i podržavamo, ali što se tiče biblioteka, vrlo često se suočavamo sa tim da su knjige loše kvalitete, da nisu šivene, da nemaju dobar povez. Verujte da postoje knjige u našim fondovima koje mi imamo po 40-50 godina koje su nekad u boljem stanju nego knjige koje smo kupili juče. Tako da moj apel izdavačima da, a mislim da su biblioteke njihovi veliki kupci, da su biblioteke u stvari ti čuvari, da bi trebali da vode računa. Mi kao biblioteka jednostavno o tome moramo da vodimo računa. Jer neće niko da štampa posebno za biblioteku da to ostane za ovaj? Ozbiljni izdavači zaista imaju ozbiljne knjige, jer i kad kupite kao pojedinačna knjiga treba da vam traje. Moja biblioteka lična je odlično očuvana i od vremena kada je to započeo moj deda, moj otac, pa sada ja, ali znači knjige su i dalje, postoje i dobre su, bez obzira na
na sva naša porodična čitanja, što znači da taj neki test vremena treba da izdrže i ove nove knjige. A šta je problem? Šta mislite? To što se svako trudi da što jeftinije prođe u štampu? Tako da je jeftinija, a u stvari treba napraviti onako jednu potpuno solidnu knjigu i uložiti u nju sve što treba, uz naravno i kvalitetan sadržaj. Jeste, da, kada je to jeftinije u pitanju, dobro je kad je jeftinije kod vas, a to je 50% popusta za novu članu, jeste mobilisali novu vojsku. Mobilisamo novu vojsku, dobro je za sve koji sada gledaju za Beograđane, neka pronađu na našem sajtu, na našem sajtu je Google mapa, neka pronađu svoju najbližu biblioteku i mogu se učlaniti sa 50% popusta. To je znači na sve individualne članarine, a naravno postoji masa sveta, zaista može da se i ljudi da se učlane besplatno, besplatno je za sve starije od 65, besplatno je za decu, pa evo mislim da je idealno vreme da se prošetaju i da budu članovi već od januara. Da, ko čita više, žene, muškarci? Žene, apsolutno. Žene, apsolutno. I ako ste pratili ono istraživanje Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka i njihova istraživanja su pokazala da nema žena gotovo, da ne bi imao ko da ode u pozorište, u bioskop ili da... Da, i kod nas je apsolutni prevlaz žena. To je inače svetski trend. Valjda žene više i kupuju, valjda žene sve više rade, ali je apsolutni primat ženskih članova ako govorimo o odraslima sada, zaposlenima, odrasli zaposleni. Naravno, naši ogromni korisnici su studenti, školska deca i penzioneri. Što se novih naslova tiče, jer tu nemate neki problem, jeste u toku? U toku smo, nabavljamo sve, evo, čekamo sa pažnjom novu Ninovu nagradu, vidjet ćemo ko će to biti, kupit ćemo naravno. Šta će biti, šta mislite? To valja da se unapreda, to može da se predvidi. Ja imam svog intimnog favorita, nekog koga dobro poznajem i za koga navijam. Ja navijam za Ivanu Dimić. Zašto? Zato što je izvanredna knjiga. To sam pročitala i preporučujem, ne znam da li će dobiti Ninovu nagradu, ali preporučujem njenu knjigu svim čitaocima, Arzamas, knjiga uz koju će plakati, uz koju će se smajati. 86 godina rada, slavite sutra. Biblioteka grada Beograda, sve najbolje. Hvala vam što ste bili gošća našeg programa.